početka samog videa želim da vam čestitam novu godinu, praznike i da budete srećni i zdravi. Pa počnimo. Ne tako davno izbio je rat, možemo reći i Treći svetski rat. Tomas Fanovska, druga hejterska brigada, je krenula u napad na Tomas kreatore. Dosta youtubera krenulo je u rat. Čak sam i ja stao na stranu Tomas Fanova. Samo sam se zeznuo i rekao da je 26. sezona, ali to sad nije bitno. Hej, gle, pa to je novi lik Tomasa koji će se pojaviti u 26. sezoni. Zapravo je 25. Wow, ljudi, ja sam stvarno iznenađen i ne mogu vjerovati šta se ovo dešava. Bukvalno ja sam malo gledao na Google nešto sam listao i našao sam da će ovako izgledati likovi u 25. sezoni i stvarno nisam uzbeđen ja. A imaju neki youtuberi stalno govore o tome, protiv su toga da ovako budu likovi i tako dalje. I ja se slažem s njima, ne želim da ovakvi budu likovi, želim da budu drugčiji. Ali eto šta ću. Doviđenja ljudi. To je sve od primjera. Mrzelo me dalje da tražim. Realno, jako puno njih se pobunilo protiv ovoga. Sad pogledajte ovu sliku, vidite samo jedno drvo, je li tako? A sad pogledajte kako ova slika stvarno izgleda. Poruka je da smo svi malo preterali. I pre nego što lupiš dislike, želim da ti kažem da je sigurno bilo i 2008 ljudi koji su se žalili na ovog Tomasa kojeg imamo danas. Samo to nisu govorili javno. Sigurno su i tada neki govorili, hoćemo starog Tomasa i gledaj sada, imamo jako kvalitetne epizode Tomasa. I siguran sam da ćete sada govoriti, ali prugo, ove epizode ne mogu biti kvalitetne. Otkud znaš, možda baš ove epizode budu najbolje do sada, mada će biti teško, ali valjda shvataš. Tako da prestanite sa ovim klipovima, a i glupo je vređati nešto o čemu ne znaš skoro ništa. Ne kažem, i ja sam isprozivao ovu sezonu i više nemam baš takvo mišljenje kao tada. To je to. Vi ste gledali kanal Stare pruge i ovo je prvi video na kanalu koji nije u 2020. Znam da ću popiti hejt posle ovog videa, ali vredelo je. Aj poz.